Njega ćemo ovde čitav dan. Pa ćemo igrati, ako oni stariji dođu, očirat će nas. Šta ona dvojica putuljaka rade na onome igraju? Šta, hajmo i očirat. Hajmo! Stani. Halo, patuljci, razgulite s igralište nama. Nećemo! Odmah da se ne pusti igralište. Pa što je onoj dvojici tamo što su tužni? Zašto se ne igraju sa onim ostalima? Ajde to provjeriti. Pa halo, dečki, zašto ste vi tužni? Oni dečki su naša, trebalo se igrališta. Ja smo mi mali. Pa nema veze što ste vi manji od njih. Vi trebate da igrate sa njima i trebate svi zajedno da se družite. Sad ćete ići sa mnom, imam ja jedan plan, može? Može! Halo, dečki, hajte svi vamo dođite, odmah! Šta je profesor? Demir, jeste, zašto ste ovu dvojicu mali dječaka otjerali sa igrališta, a niste dali da igraju sa vama? Zato što su oni manji od nas. Oni imaju 7 godina, a mi imamo 10. Pa djeco, nisam vas tako učio u školu. U životu je bitno da budete pametniji, ne veći. Evo, da vidim jesli vi pametniji od ovih od momaka. Evo, Amile, koliko je 5 puta 5? 5 puta 5? 50. Šta se vi ostali smijete? Evo, Semire, koliko je 3 puta 8? 3 puta 8 je 10. Vidiš, od vas niko ne zna računati. A evo, Arslane, koliko je 3 puta 5? Profesore, 15. Bravo, Arslane. Najle, koliko je 8 puta 5? 40. Bravo, Najle. Aha, dečki, jeste li videli sad kako su oni pametniji od vas, a mlađi su? Dobro, profesore, izvinjavamo se što smo bili loši. Neće se više ponoviti. Shvatili smo da je bolje biti onaj pametniji nego veći. Profesore, Saša sa nama mogu igrati uvijek. Hajde. Hajde.